Dokazano uspešnu praksu ne treba ni menjati, zar ne? Ukratko se tako može reći za početak u poljoprivrednim vodama gospodina Aleksandra Moravčevića iz Zaklopače, koji nije imao mnogo nedoumica kojim poslom bi trebalo da se bavi. Osunčane padine Gročanske opštine oduvek su bile krcate voćarskim zasadima. Blizina velikog beogradskog tržišta je vapila za kvalitetnim plodovima, te je ovaj domaćin imao laki izbor i odlučio da će voćarstvo i povrtarstvo biti glavni izvor prihoda njegove porodice. Odlučeno je odavno, još su preci odlučili da se bave tom poljoprivrednom proizvodnjom. Ja sam samo nastavio, bilo mi je žao posle završenog fakulteta da to zapostavim i onda sam zaplovio to i trudio sam se da to bude jako profesionalno, da bi bio prepoznat i na tržištu, a ovo područje, Bogom dano, blizina Beograda, naravno, tu je Dunav i onda, bukvalno, kad se sve te pozicije ukrste, dobijemo jednu dobru proizvodnju, kvalitetnu. Bavimo se, dakle, evo, to je povrtarstvo, voćarstvo i nadamo se da ćemo otvoriti neku sutra mini preradu da bismo te proizvode plasirali, što je jako bitna stvar. Nije samo imati taj prvi primarni proizvod, već i taj neki sekundarni, da li će to sutra biti ajvar ili neki džemovi, sutra možda i neke voćne rakije, da se organizuje neka destilerija, da bi se to diglo na neki viši nivo i da bi to išlo svojim tokom, jer nije nemoguće. Samo čovjek treba da počne da radi, ne samo da sanje, nego i da radi. I konstantan rad unazad 20, 30, 40 godina daje rezultate. Jasno je šta stavlja osmeh na lice našem sagovorniku. Trud i rad koji godinama ulaže u proizvodnju donose rezultate. Zato i ne strahuje kada treba da zakorači u nove izazove, jer je rad uvek donosio rezultat i nema razloga da se to u budućnosti i promeni. Stoga i kada je razmišljao o podizanju plastenika nije imao nedoumicu, a naglašava da je iskoristio svaki vid pomoći od strane države i da na taj segment svako treba da obrati pažnju. Pa imamo ova tri plastenika, zahvaljujući naravno da pohvalim institucije, ljudi trebaju da konkurišu, da jednostavno nije nemoguće dobiti nešto, ali potrebno je konkurisati i onda to su neki plastenici na nekih 20 ari. Ono što nam fali to je na primjer neko grejanje da bismo još ranije izbacili tu proizvodnju, a što se tiče voćarske proizvodnje to je proizvodnja nekih 15 hektara raznih kultura od kajsija, šljiva, grožđa. Tako da uglavnom trudimo se da imamo, nije to svaštarenje što ljudi kaže, e pa ti svaštariš. To je na određenim površinama, dakle da se kontroliše ta proizvodnja i da imamo jedan dobar rod i da ponudimo kupcima raznoliku robu. Definitivno, proizvodnja na 15 hektara površine kojom se bavi naš domaćin ne mogu se svesti na puko svaštarenje. Jednostavno, nuđenje tržištu velike količine robe za koju dokazano imaju tražnju iziskuje planiranje svakog momenta proizvodnje. I kada je u pitanju bavljanje voćarstvom, tu nema mnogo filozofije jer je vek eksploatacije zasada mnogo duži. Međutim, kada je u pitanju povrtarska proizvodnja, tu iz sezone u sezonu Moravčevići osluškuju tržište za čime postoji najveća tražnja. Ove godine u plastenicima se našla paprika i paradajz. Pa imamo dve proizvodne sezone, dakle, trudimo se da izbacimo dve kulture. Što se tiče udarnih kultura, to je paprika i paradajz. Sve to kreće u martu mesecu, već posle 22. marta se sve to sadi i onda to ide svojim tokom, vezuje se navodnjavanje, trudimo se da što manje hemije ubacujemo. I ne mogu da kažem da je organska proizvodnja, ali trudimo se, baš i zbog kupaca i mi jedemo tu robu, da što manje upotrebujemo tih herbicida, pesticida, da to iznesemo na tržište da bude kvalitetno. Proizvodnja teče, dakle, kada se zasadi, posle 60 dana imamo te prve proizvode, bumbari oprašuju i onda bukvalno traje, evo, prošle godine smo imali do decembra, sad je novembar, opet imamo eto, proizvode, klima jeste se možda promenila, ide nam na ruku, da kažemo. Nije da ne ide, ide na ruku i baš iz razloga što su to u pitanju plastenici, imamo tu neku kontrolisanu proizvodnju, ne zavisimo dakle od tih nepogoda. Sezona je prošla baš kako treba, ističe naš sagovornik, možda čak i malo bolje, s obzirom na činjenicu da je topla jesen produžila i sezonu berbe. Mi smo došli u vreme kada je sezona gotovo na svom kraju i poslednje paprike se beru sa svojih grana. Bilo je dosta robe, dosta može, evo kažem, još uvijek berba traje, poprilično je bilo. Sezona je dobro protekla. Imali smo malo problem sa tom radnom snagom, kao i svi što imaju problem. Ljudi su otišli da rade neke bolje možda poslove. Ovo jeste težak, jako težak posao, zahteva dosta odricanja i rada.
ali roba je zadovoljavajuća, kvalitet, prinosi, sve je ono što se kaže na nekom dobrom nivou. I sada dolazimo do najbitnijeg momenta u celom procesu proizvodnje, do plasmana robe. A jasno je koliko znači činjenica Moravčevićima da na samo 15 minuta udaljenosti od svojih plastenika plasiraju svu svoju robu. Mnogo znači, imamo svoju tezgu na Dušanovačkoj pijaci, tamo prodajemo, imamo svoje stalne mušterije. Imamo i neke firme koje kupuju od nas pa dalje distribuiraju to online po Beogradu. Tako da imamo jako veliku prednost što smo tu blizu grada i to mnogo znači. Malo je čak i koliko proizvedu robe, ističe naš domaćin. Ali iako imaju želju, nemaju mogućnost povećanja proizvodnje usled nedostatka radne snage. Uostalom, današnja realnost u poljoprivredi je da se proširite do nivoa koliko porodica može da postigne. A trenutno su na tom nivou Moravčevići. To je jedan održivi način, što kaže, poslovanja. Jeste viša cena, jeste sve to stoji. Trudimo se da što više proizvedemo. Čak imamo malo robe u odnosu kolika je potražnja. Ali ne smemo da se usudimo da proširimo kapacitete baš iz tog razloga što je nedostatak radne snage u pitanju. Dakle, onda bi trpeli na kvalitetu i ostalim stvarima, a to mi ne želimo. Jedini održivi koncept je da ima radne snage, da opet treba razmišljati u smeru da se ta radna snaga uveze, možda iz Indije ili tako dalje, ali to opet treba na nivou nekih viših instanci da se pokrene. Opet moramo mi kao proizvođači da budemo neki inicijatori i da kažemo imamo problem, hajde da krenemo da ga rešavamo. Mogli smo na licu mesta da se uverimo da ovaj proizvođač odudara od većine svojih kolega. Njemu je osmeh na licu konstantno prisutan, a to je danas izuzetno teško. O problemima proizvodnje ne želi da priča. Naravno, ima i njih koliko vam volja. Uglavnom se sve svodi na značajno poskupljenje proizvodnje u poslednjih par godina. Ali pre svega ističe ovaj poljoprivrednik da su svi problemi rešivi i dodaje da je jedan od načina i udruživanje. Ono što bih istakao, isplativa je jedna i druga proizvodnja, ali da bi se ostvario neki konkretan profit, potrebno je da se ljudi udruže, da naprave te neke svoje zadruge, neke svoje kooperative kao u Italiji. Opet kažem, dakle, treba samo prepisati, otići i videti. Oni su napravili ljudi kooperative gde 20, 30, 50 proizvođača ima jednu svoju veliku hladnjaču, ima svoju prodaju, svoj marketing i tu je uspeh. Ovo jeste, da kažemo, održivo, ali postavlja se pitanje dok će biti održivo. Ako se ne udružimo, mi sami sebi ćemo napraviti gubitak. Ipak, koncept udruživanja je za naše proizvođače još uvek svojevrsna tabu tema. U teoriji su mnogi za to, ali kad treba realizovati sve to i u praksi, jave se problemi. Na sreću, naš sagovornik je okružen proizvođačima koji razmišljaju kao i on i čini se da nije daleko dan kada će na tržištu nastupiti udružen sa svojim kolegama. Pa ono što je bitno, postoje dosta dobrih projekata koje država finansira i već smo se okupili određeni poljoprivredni proizvođači da mi apliciramo za neke te, na primjer ima Svetska banka, to je jako dobar projekat i oni će u 2024. napraviti jednu dobru priču gde će proizvođači koji budu želeli da se udruže, njih će finansirati preko te Svetske banke i to treba iskoristiti, prepoznati tu prednost da bismo mogli da napravimo nešto što je prepoznatljivo i za ovo naše tržište i za Srbiju i tako dalje. Ipak nije udruživanje jedino na čemu radi gospodin Moravčević. U planu je da se jedan plastenik prenameni za drugi vid proizvodnje. Ja mislim da će tu biti malina. Tržište je to, opet da kažem, treba se rukovoditi tržištem. Ako tržište to traži, sada je malina 700 dinara iz tih plastenika. Ja se nadam da ću bar u jednom plasteniku već sledeće godine posaditi tu malinu, da eto, malo čovjek opet treba da malo istraži tržište i vidi da je to isplativo i treba čovjek da se menja. Ja se nadam da ću to uraditi. Osmeh na lice, zasukati rukave i strateškim planiranjem, uspeh je zagarantovan, poentira za kraj naš sagovornik. Bavljanje voćarstvom i povrtarstvom donosi mu mir u glavi, svoje, gazda, na posao ne mora da žuri, bitno je samo da se sve završi na vreme, a to je aspekt koji mu najviše prija. Ne želi da gleda negativno na bilo koji problem, već smatra da je to šansa za novu lekciju. A sa dovoljno nakupljenog iskustva tokom ovih godina, ne strepi da projekti koje je zamislio u budućnosti i neće biti uspešno ostvareni. Svaka čast na ovakvom stavu i puno sreće u daljem poslovanju.